srce. Tako savršen i važan organ. Da bi nas dobro služilo i dovelo nas bezbedno do starih dana, moramo ga čuvati. Zato danas pet ključnih pitanja u vezi sa slabljenjem srca postavljamo vrhunskom stručnjaku. Sa nama je kardiolog profesor dr. Petar Seferović, akademik Srpske akademije nauka i umetnosti i predsednik Evropskog udruženja za srčanu slabost. Profesore, hvala što ste sa nama, čast nam je. Da počnemo mi od prvog ključnog pitanja pa da vidimo šta ono kaže. Dobro. Koja hrana može uticati na slabljenje srca? Koliko smo mi puta čuli da masnoća, slatko, alkohol, da sve to utiče na srce. Ali šta kažete vi, šta slabi srce? Ono što je važno da razumemo, i to je opet jedan od osnovnih principa, važno je da smo biti umeren. Slabljenje srca, to je jedan veoma veliki klinički sindrom koji nastaje kao posledica srčanog obolevanja srčanih, najčešće koronarnih arterija. To je ono što želimo da sprečimo. Bolest koronarnih arterija koja može da dođe do slabljenja srca. I tu se onda uklapa sve ono o čemu mi godinama pričamo, na čemu mi godinama insistiramo. Pre svega, lečenje povišenog krvnog pritiska. Dobro. Što ima jako mnogo veze sa ishranom. Sa hranom, da. Drugo, lečenje i kontrola šećera u krvi. Sve što ima veze sa hranom. Da, da. Lečenje holesterola u krvi, što sve ima veze sa hranom. Osnovna, povoljna, da ne kažemo idealna, ali jaka telesna težina, dobra telesna težina, ne prevelika telesna težina, što sve ima veze sa hranom. Znači, piletina, ćuretina, riba, povrće, voće i pitanje je hoću li ja preživeti. Gde mi je ovde biftek, gde mi je ovde... Pečenje. Ja sam tako kažem, prasetina ili jagnjetina, sve može. Jedna jednostavna stvar, umerenost. Pojedite jagnjetinu, prasetinu jednom nedeljno, a sve ostalo vreme jedite ove stvari. I ako možete, Marija, ako možete da se utrenirate, da ustanete sa stola, a da niste siti, vi ste pobedili. Je li tako? Jako zvuči jednostavno. Jako je teško. Nije dobro, nisu dobre velike količine zasićenih masnih kiselina. Dobro. Nisu dobre velike količine crvenog mesa. Dobro. Nisu dobre velike količine slatkiša. Nije dobro suviše vina. Aha. Nije dobro jaki alkohol, kratka pića, piti u velikoj količini. Dobro. Jel to smeta srcu? Ne, apsolutno ne. Ako ste umereni, ništa od svega ovoga ne smeta srcu. Postoje razne ideje. Vi znate da je s one strane Atlantika u Americi. Dobro. Postoji neka, kako bih rekao, vrlo jasna doktrina šta ne treba da radite. Ali tu doktrinu niko ne može da izdrži. Pogotovo ne u zemlji kao što je jugoistočna Evropa i kao što je Srbija. Jednu ću vam stvar reći koja će vas jako mnogo oduševiti i zabaviti. Znači, ja organizujem od 90. godina kardiološke kongrese. Nema ko u svetu kardiologije nije ovde bio, ko predstavlja jednu izuzetno veliku osobu i osobu najvišeg profila. Svi oni kad dođu ovde, oni jedu sve ono što mi jedemo do poslednjeg komada. I nestanu kad je najslađe. Izvinite, a gde vam je sad ovde umerenost? Prema tome... Teško je biti umereno ovde kod nas, jel? Slažem se. Jedna je stvar važna i to moramo da spomenemo, a to je da morate da znate da li ste dobro izabrali roditelje. Ako ste dobro izabrali roditelje, sve i ako redu. Imate, onda je maltene sve u redu. Ukoliko imamo u porodici preranu smrt od kardiovaskularnog obolenja, moramo da pojačamo opreznost kada su u pitanju neurohumoralni faktori, šećer u krvi, da, što bi značilo, kada opet je da pitanje u holesterol, apsolutno. Sve je vezano za to što mi unosimo hranom. I da vodimo računa, da budemo sigurni da u tom slučaju i neke preglede moramo da obavimo ranije.
Tako da zbog toga je genska potka, ono što smo mi nasledili, od najveće važnosti u obolevanju srca, a obolevanje srca je direktno vezano za srčanu slabost. Zahvaljujući ogromnom napretku medicine, pre svega u lečenju akutnog srčanog udara, bolesnici prežive, ali se onda tokom jednog vremena razvija proces, tako da oni žive duže i dobiju srčanu slabost kasnije. Jedna od važnih stvari koje moramo da spomenemo, a ja ne želim da u prvih 3 minuta ispucam sve što sam teo da vam kažem, ali to je jako važno, to je povišen krvni pritisak. Jedna od bolesti koje se danas fantastično lepo leče, ako na njih mislimo na vreme. I to je vezano za ishranu. Tako je, za ono čuvano znači, slano. Jeste slano, znači, setite se šta sam rekao, umereno u svakom smislu, nemojte dosoljavati, nemojte mnogo dosoljavati, znajte koliki je vaš krvni pritisak, vodite računa da ga držite u nekim osnovama, danas je to veoma dobro, kako da kažem, definisano, 140 sa 90, i nemojte bežati od lekova. Rekli smo proveravati krvni pritisak i da su gornje tolerancije, da tako kažem, 140 sa 90. Jest. Kad to pređe 140 sa 90, treba da se obratite lekaru. Nikada ne treba da čekamo da pređe. Znači, to se krvni pritisak danas svako meri na svakom mestu. A koliko često je u redu meriti krvni pritisak? Pa kad treba. Nemojte, moli vas, svaki dan. Ne. I onaj koji je bolestan, odnosno koji... u principu 2 puta nedeljno, nikada rano ujutro, kada je najveći, oko podne ili posle podne u 6 sati, je najvažnije da dobijete jedan utisak, jedan trend kako taj pritisak treba da izgleda. Profesore, evo pitanje koje vrlo ima veze sa hranom. Verujem da ste svi vi čuli kako kafa utiče na srce, kako cigarete utiču na srce, kako energetska pića koje mladi uzimaju utiču na srce. Šta od svega toga zaista utiče na srce i može li nešto od ova 3 da oslabi srce? Znate šta, vi mene nikada više nećete zvati ovde zato što ću ja stalno da pričam istu stvar. Pazite, stvar je samo umerenosti. Dobro. Kafa je izuzetno široko upotrebljavan napitak. Ako popijete dnevno 2 kafe ili ajde 3 kafe, nije ništa strašno. Ako popijete 10 kafa dnevno, normalno da će ona... A mogu da imam aritmiju od 3 kafe? Od 3? Da. Zavisi... Naprimjer, od 3 espresa. Ne bi trebali. Ako imate aritmiju, onda morate da provjerite status štitaste žlezde. Jer kafa u principu predstavlja takozvani simpatikomimetik. Podiže simpatički tonus, podiže krvni pritisak i podiže puls. I to sve onda... može da utiče na srce. Da smeta. Ali ako ste umereni i ako popijete 2-3 kafe, to ne može da vas smeta. Što se tiče energetskih pića... Često mešanih sa alkoholom. Tu je situacija kontroverzna. Svi upotrebljavaju ta energetska pića u velikim količinama, uključujući aktivne sportiste. I to je ono što nije dobro. Jer opet njihovi sastojci čine simpatikomimetske supstance koje imaju smisao da im povećaju snagu mišića, pozornost, pažnju, da mogu da postignu bolji rezultat. Alkohol sam po sebi nije negativan. I alkohol sam po sebi ne treba izbjegavati ako znate šta je jedna čaša i šta su 2 čaše. Ako ne znate, onda ga nemojte piti uopšte. A imate one 2 verzije priče. Jedni kažu da alkohol diže pritisak, a drugi kažu da alkohol spušta. Šta je tačno? Pa naravno, zato što je stvar doze. Dobro. Ako popijete litru vina, ta litra će biti sasvim druga nego čaša. Čaša može zbog toga što popijete određenu količinu volumena da vam digne pritisak. Dobro. I u principu, ako pijete lekove, lekovi su jako moćni. I oni vam omogućavaju da nivo u vašem organizmu se održava na jednoj stabilnoj, u jednoj stabilnoj razini, što je jako važno. To je suština života. Da. Ako se opijate, gledajte da se opijate što ređe. Znači... Kakav savjet! Pa jeste. Da, da, ako, da. Ako se neko opije zato što mu se rodio sin, ja mislim da ne možemo zameriti. Ali ako se neko opije svake subote i postoji takva bolest, postoji srčana bolest koja se zove bolest subotnjih
ljudi koji piju velike količine piva u Velikoj Britaniji i u Škotskoj, se dešavalo da oni popiju recimo 20 piva. Da. Da se dekompenzuju, dođu u bolnicu zbog toga što su popili suviše veliku količinu piva koje im opteretilo im je vrlo, vrlo jednostavna stvar, mehanička. Ogromna količina tečnosti im je opteretila srce, srce ne može normalno funkcionirati i popusti. Profesore, šta ste rekli za cigarete? To nije hrana, ali za nekoga je to... Za cigarete, apsolutno, kogod puši, mora prestati. Kogod puši, zaboravite da cigarete postoje. Cigarete su najveći savremeni narkotik i otrov koji postoji u savremenoj civilizaciji. I znači moramo voditi računa o tome da takvu poruku svuda damo. Jer verujte mi, za mnogo decenija koliko se bavim kardiologijom, svedok sam da je kod vrlo značajnog broja, nažalost, mladih ljudi, kad kažem mladih, mislim ispod 50 godina, jedini faktor rizika bio pušenje. Znači, direktno utiču na srce? Jedini faktor rizika je bio pušenje. Postoji čak teorija da svaka cigara koju vi pušite izaziva prolazno suženje arterija na srcu, što neminovno dovodi do obolevanja. Profesore, da vidimo šta kaže drugo ključno pitanje. Može? Apsolutno. Koje emocije negativno utiču na srce? Sad, profesore, je li ovo neka priča kao ma umislio si, ma stres ti pritiska srce? Znate ono kad ljudi kažu ma tu mi u grudima neki kamen, imam stres, imam pritisak, imam tugu. Marija, zdravlje se definiše kao jedinstvo fizičkog i psihičkog blagostanja. Na vaše pitanje... Odgovor bi trebao da bude jedna doktorska teza, koliko je kompleksno. Ali ja ću vam to reći u dve rečenice. Prva rečenica se sastoji u tome da izuzetno teške i dramatične posledice koje mi saznamo u nekom trenutku, koje se najčešće odnose na život i zdravlje naših bližnjih, koje mogu da se odnose takođe na poslovne odluke koje su odlučujuće, mogu da dovedu u trenutku kada ih saznamo do fatalnog ishoda. Vi znate priču kako je majici prepuklo srce zbog toga što je saznala da je sin poginuo na bojnom polju. Vi znate priču da majka, kada izgubi dete, može da osedi za noć. Za noć. Znači, o čemu se ovde radi? Radi se o uticaju tih takozvanih katekolamina, simpatičkih supstanci, na naš srčani mišić. Ubrzavaju srčani rad, povećavaju pritisak i izazivaju suženje arterije srca. Tako da osoba koja je izložena toj situaciji može da doživi ili infarkt ili da umre iznenada zbog aritmije. Druga emocija je takozvani čuveni hronični stres. Svi smo mi izloženi, a vi naročito, showbiz people, su naročito izloženi hroničnom stresu. Ali vama, lekarima, je teže. Ja bih ipak... Slažem se. Zahvaljujem vam na ovom razumevanju, ali lekarima je mnogo teže. Slažem se potpuno, slažem se. Znači, hronični negativni stres vezan za prvo opstanak, pa onda reputaciju, pa onda... želju da se napreduje. Znači, to je druga stvar. Hronični stres koji neminovno dizanjem istog tog simpatičkog tonusa ubrzava srčani rad i dovodi do pojave povišenog krvnog pritiska, aritmija. Da, da. A one su opasne? Aritmije mogu da budu opasne. Jer o čemu se radi? Srce je savršen organ. Ali ako za 60 minuta to srce se kontrahuje 60 puta, to je u redu. Ako se kontrahuje 70 puta, dužina njegovog trajanja je manja, 80 puta još manja. Ako mu stalno srce radi 100 u minuti, onda to srce neminovno mora da uđe u fazu trošenja. Profesore, da vidimo šta kaže sledeće pitanje, ono je u vezi sa fizičkom aktivnošću. Kaže, koja fizička aktivnost jača srce? Odgovor na vaše pitanje koja fizička aktivnost jača srce, svaka. Jel da? Ono što možda ne znaju naši gledaoci je da se svaka aktivnost u toku dana sabira.
Znači, ja nikada ne izađem iz kuće da nemam 20 minuta vežbi posle kojih sam preznojen, koje predstavljaju neku vrstu modifikacije onoga što smo radili u školi švedskih vežbi. I vežbi koje sam ja tokom godina se prilagodio na džudovu. Znači, posle toga... Posle a kako su to vežbe? Kao neke male zagrevanja? Najnormalnije vežbe, ruke, kukovi, noge, vrat i tako dalje. Tako smo se zagrevali za fizičku osnovnu školu. Apsolutno. Znači, sklekovi, zgibovi. Malo trbušnjaci. To je 20-ak minuta trbušnjaci stojeći, trbušnjaci takozvani. Znači, to je 20-ak minuta. Dobro. To vam je kao kad ustanete, operete zube, odvežbate, okupate se, doručkujete i onda idete dalje. Znači, to je jedna stvar, ali to nije dovoljno. Znači, onih čarobnih 7.500 koraka ili 10.000 koraka, sve se računa, uzbrdo, nizbrdo, na poslu, trčanje za autobusom, šta god. Znači, mora 7.500 koraka? Pazite, 7.500 koraka vam je otprilike pola sata. Znači, to nije toliko strašno. Ni. Ali mora da mislite na to. Ono što je dokazano je da su pozitivne posledice fizičke aktivnosti nesagledive. Čak i za, izvinite, čak i za bolesne od kardiovaskularne trubu. Apsolutno, srčana slabost. Mi smo kao jednu od najvažnijih preporuka za preporuke za srčanu slabost koje su izašle prošle godine, među kojima ja sam takođe učestvovao u njihovom kreiranju, rekli da svi bolesnici od srčane slabosti, osim onih koji su vezani za krevet, treba da imaju određen nivo fizičke aktivnosti. E sad, šta ćete vi da radite? Da li ćete vi da splivate, ili ćete vi da hodate, ili ćete vi da trčite, ili ćete vi da imate kući neke tegove i tako dalje. To je sve stvar ličnog afiniteta. Ali ono što ja preporučujem svim našim gledaocima je da se odluče, nikakve aparate nemojte da kupujete. Uzmite jedan period od dve nedelje. Uzmite minimalan set vežbi posle kojih niste umorni. Niti vas bole mišići, niti ćete sutra dobijete zapalenje mišića. Znači, 14 dana vežbajte to. Posmatrajte sebe kakvi ćete biti prvog dana i 14. dana. I onda ćete videti koliko smo svi mi upravo. Koliko se bolje osjećamo. Yes. E sad sve vreme pričamo da fizička aktivnost jača srce. Ali ima li neka fizička aktivnost koja može da ga oslabi? Pričamo, ne znam, dizanje tegova, veliki količina tereta. Dakle, sad ja ovako nabacujem, ali postoji li išto što slabi samo, srce? Samo da vam kažem, znači, setite se moje prve rečenice. Sve je u umerenosti. Znači, ako vi odete u salu za dizanje tegova, teretanu, i tamo počnete da dižete tegove ko besni, a to niste radili, niti ste trenirani, desit će vam se ono što se desi dvojicu mojih drugova, a to je da su umrli. Znači, nema laži, nema prevare. Ljudi su se oženili sa mladim ženama, hteli su da budu isklesani, krenuli su u intenzivne fizičke aktivnosti. Jedan je umr posle 8 meseci, drugo je umr posle godinu dana. Oba dvoje su umrli u ovoj teretani. Opet je sve u meri, jel? Ali hoću da kažem, sve je dobro što nije preterano. Jasno. Pa iako, evo saveta, sigurna sam da nećete imati ništa protiv tog saveta u nekim godinama. Ako planirate posle duže pauze fizičku aktivnost koja je jačeg intenziteta, posetite kardiologa da proveri se. To je potpuno druga priča. Znači, mi moramo znati ko smo mi. Znači, morate voditi računa da stalne kontrole su najvažnija stvar ako se naravno ne desi nešto što je nepredvidivo i čemu smo svi izloženi. Profesore, da vidimo šta kaže sledeće pitanje. Kaže, mogu li virusi da oslabe srce i kako? Eto, korona je bila vrlo aktuelna. Ja sam probao život proučavajući delovanje virusa na miokard i mogu da kažem da je 21. vek virusa i njihovog napada na srce. Ne pričam samo o koroni, koja je nesumljivo jedna mega pojava i izuzetno opasna pojava i pojava koju smo mi jako osetili svi. Ali mi smo imali u poslednjih 20 godina, znači krajem 90-ih,
vrlo veliki broj ljudi koji su imali takozvanog zapalenje srčanog mišića ili miokarditis. Kod miokarditisa postoji čitav niz ovih zabluda. Zablude se sastoje u tome što vi morate da uradite jednostavan klinički pregled, jednostavan ultrazvuk. Šta je jednostavan klinički pregled? Ljudi često čuju tu sintagmu klinički pregled. Šta to znači? Da ja vas poslušam vam pluća, poslušam stetoskopom, poslušam vam srce, pipnem vam stomak da vidim kakva je jetra, pitam vas za stolicu i to sve zajedno traje 15 minuta. Ako vi meni potvrdite da nemate nikakvih tegoba i da je to sve u redu, to je klinički pregled. Ili ako vam kažem, umaram se... Jeste. E, onda dalje idu stvari, vi znate da je srpska... Šta ide dalje? Sve srpska medicina je napredovala neverovatno sa svim tim mogućim mašinama. Pa najčešće dalje ide ultrazvuk srca, to je 10 minuta, 15 minuta. Odlična metoda, pouzdana. Jel se vidi taj miokarditis, odnosno zapaljenje srčanog mišića? Ne može da se vidi ništa na tome. Mogu da se izvade ti takozvani titar virusa, koji su, to je sve, može da bude, a ne mora da znači. To opet ništa ne znači. E sad, ako razmišljamo o posledicama korone, delta soja korone, one su jako ozbiljne. E sada, ono što mi ne znamo je da li ovaj drugi soj koji je sada značajan, omikron, da li on oštećuje srce. A za deltu se zna da oštećuje? Za deltu se zna da oštećuje srce, ali koliko je neko srce oštećeno, to je stvar takozvane precision medicine, znači medicine koja se odnosi direktno na vaše telo, na vašu ličnost, koliko ste vi imali od nečega. A šta moram, izvinite, da prođem od pregleda da bi znala koliko mi je srce oštećeno? Uglavnom ovo što sam vam rekao, plus možda magnetnu rezonancu. Dobro. A EKG tu niste pomirili? Ali ni ta magnetna, pa EKG je odlična stvar. Dobro. Velike stvari se vide na EKG-u, infarkt, aritmije. Dobro. Njega nekako uzimamo sa kliničkim pregledom. Aha. Znači, on je sastavni... On je kao nešto se podrazumeva. Jest. Mi smo naučili da se osobe koje imaju zapaljenje srčanog mišića osjećaju umorno, da imaju kratak dah, da su dosta malaksali itd. Ali šta kada se i konstatuje, recimo, da je virus napao srce? Kako se sad to srce oporavlja od virusa? Šta treba raditi? Leče se aritmije. Ako postoje aritmije, a nemojte zanemariti aritmije, jer otprilike trećina bolesnika sa nekim bolestima srca umre od aritmija. Znači, to je jako važno. Nemamo sam lek za jačanje samog srčanog mišića. Nemamo. Dakle, profesore, shvatili smo, opet čovjek treba da prati kako se osjeća i u skladu sa tim da se ponaša. Konkretnih lekova za lečenje upala srčanog mišića nema, ali ponašanje takođe može da pomogne da se srce spontano oporavi. I fizička aktivnost onda nije baš indikovana. Može čovjek da onda može da čovjek na neki način se odmori, jeste. Jasno. A inače, samo da kažem jednu stvar, ako se u okviru svega ovoga što smo govorili, vi osjećate da jedan ili dva dana ne treba da radite fizičku aktivnost, slobodno možete da napravite pauzu. Nije to pitanje života i smrti. Jasno, to je pitanje... Pitanje je stalno. Kako se osjećate? Jasno. Profesore, da vidimo šta kaže peto ključno pitanje, a vrlo je važno. Kakva je bolest srčana slabost? Je li to teška bolest? Je li to izlečiva bolest? Da, izuzetno teška bolest. Utvrđeno je da su određeni lekovi, takozvani gliflozini, izuzetno značajni u lečenju srčane insuficijencije. I su dostupni pacijentima u Srbiji? Apsolutno. Njihova primjena predstavlja nešto što je od najveće važnosti za njihov duži život. To znači da zaustavlja slabljenje srca? Jeste, upravo tako. Jasno. Upravo tako. Kako se, izvinite, osjeća osoba koja ima bolest, srčanu slabost? Oni ne mogu da izvrše poslove koji su ranije mogli, imaju malaksalost, loše spavaju, mogu da dobiju otoke na nogama, mogu da dobiju otoke na stomaku zato što im jetra otekne, jer sad se ne može da izbacuje vodu. To je vrlo složeno i mi se jako mnogo bavimo tim bolesnicima. Radi se o teškoj bolesti, bolesti koja izaziva smrt, koja je izuzetno česta. A je li izlečiva? Bolest
se može odložiti. Izlečiva, ne. Ali da li može da se odloži vreme? Da se zaustavi? Da bolesnik živi duže i da živi bolje. Znači, duže... ne može se vratiti korak dva unazad? Ne. Dakle, ne. Kad zateknete to stanje... Zavisi od toga šta je izazvalo bolest. Ako bolesnik dobije infarkt i deo štačnog mišića postane fibrozan, dobro, onda vi jednostavno ne možete da to povratite nazad. Ali mi imamo danas izvanredne lekove, imamo izvanredne sisteme i mislim da je postavljanje dijagnoze od najveće važnosti. A kako se postavlja dijagnoza? Šta čovek od pregleda mora da prođe da biste vi znali? Upravo ovo o čemu smo do sad govorili, znači EKG, EHO, onda već znamo dosta, takozvani natriuretski peptidi. Dobro. To je takođe od izuzetno velike važnosti. Analiza se radi tako što se izvadi krv? Jeste, jeste. I to je pristupačno svuda. Jer upravo svi naši gledalci koji u 35. godini dobiju povišen krvni pritisak će sigurno za 15 godina da imaju srčanu slabost. Znači, odmah da se jave lekaru. Oni moraju da počnu. Upravo ono što smo mi govorili do sada. Upravo svi oni stepenici da bismo sprečili da se nešto desi što mi ne želimo. Da li je baš taj povišen krvni pritisak razlog što i mladi ljudi imaju dijagnozu srčana slabost? Ili su neki drugi uzroci kod mladih? Nemaju svi ljudi sa povišenim krvnim pritiskom srčanu slabost, ali imaju odličnu šansu da je dobiju. A zašto mladi ljudi imaju ovu dijagnozu? Šta se dogodi? Najčešće zbog virusa, kao što ste vi rekli. Najčešće zbog virusa. Ili možda imaju urođenu srčanu manu koja iscrpi srčani mišić i onda se javi srčana slabost. Mi moramo da širimo vest o tome da su sve ove stvari se mogu sprečiti. Jasno. Da sve ove stvari moraju da iniciraju u našim gledaocima ideju da oni moraju da se prokontrolišu. I da brinu o sebi. I da brinu o sebi. Profesore, mnogo vam hvala na ovoj korisnoj priči. Čekamo vas da nam dođete. Što bi rekao James Bond, the pleasure was mine. Sjajni ste bili. Znači, nema nikakvih problema. Bili ste sjajni kao i uvek. Hvala. Kao i uvek. Kao još jednom. Hvala još jednom mnogo. Čuvajte srce od stresa, od loše hrane, od virusa, od svih loših uticaja. Priznajem da to nije uvek lako, ali je moguće jer zdravlje mora biti na prvom mestu. A nama sledi jedna korisna priča. Infarkt. Nekada samo muška boljka, danas ne zaobilazi ni žene. Uvek na vrhu liste najproblematičnijih zdravstvenih stanja. Dakle, nema dileme, svi bi trebalo da znamo kako da reagujemo na signale koje šalje srce. Da ishod, naravno, ne bi bio fatalan. Šta je u stvari infarkt? Kako se on može sprečiti? Ali i kako se leči? Pitaćemo doktorku Mariju Zdravković, koja je kardiolog, direktorka kliničko-bolničkog centra Bežanička kosa. Marija, dobro nam došli. Bolje vas naša, hvala na pozivu. Kako je doživeti infarkt, ali kakav je osjećaj prevazići tu zdravstvenu krizu, otkriće nam glumac Irfan Mensur, koji je sada dobrog zdravlja. Da. Dobro nam došli. Pričat ćete nam o svemu, ali telo je slalo neke signale na koje vi niste u nekom trenutku reagovali. Ali šta se tačno dogodilo? Bilo je neobično, da tako kažem. U aprilu će biti 6 godina. Aha. Ja sam ceo život, pa i dan danas, radio nekoliko poslova paralelno. U to vreme sam radio 3-4 vrlo važna posla i mnogo sam putovao. Događa se da negde u nekim satima između tih nekih jurnjava, telefona, vožnji i tako dalje, osjećam umor, osjećam malu mučninu, osjećam hladan znoj. A kada se to dešava? Uveče, preko dana, konstantno? Preko dana. Preko dana zato što je to trenutak možda kad ja se opuštam. Kad moj adrenalin nekako malo padne. I osjećam, recimo, da mi malo trnu ramena i ruke. Ali obe ruke. Znao sam ja nešto, po novinama sam čitao, vi koji me slušate, da ono kao trne leva ruka, je li tako kažu? Međutim, meni su trnule obe ruke i ja mislim, ne, ne, pa to znam. I sad čak misli od vrata. Imam 2 infarkta, mogu jedan da imam. I ja se malo odmorim, znate, i onda prestane i dalje funkcionišem. Da, nisam pomislio na infarkt. Kako se otkriva uopšte da imam neki problem? To je što taj upravnik tog pozorišta u kojem ja radim kaže da između proba, kad imam vremena, da me odvede u jednu banju koja ima, to je vrlo blizu, 5 kilometara od tog gradića, Gamzigrad banja. Aha. Koja ima bazen sa toplom vodom od 37 stepeni.
I naravno, postoji kardiolog i čitava ordinacija tamo da te prvo pregleda kardiolog, pa onda uđeš u bazen da plivaš u vodi od 37 stepeni. Da se relaksirate kao ja. Da se relaksiram i tako dalje i tako dalje. Pa rekao, nemam ni kupaće gaćice. Mislim, kako? Kaže, kupit ću ti ja kod Kineza kupaće gaćice. I stvarno mi je kupio kupaće gaćice i vodi me. On zakazao oni pregled kod kardiološkinje. I on nam izmeri pritisak, pa mi stave ono, kako se zove to, EKG i čuda. I kaže meni, a pa vi ste za svoje godine u odličnoj formi, fantastično. Dobro pritisak, jel? Fantastično, divno, odlično. Imate li vi nekih tegoba? Rekao, nemam ništa. Ja uopšte ne prijavljujem te moje umore, jer to je umor. Kaže ona, ma možete da ostanete 25 minuta, pola sata možete da ostanete. I ja, pazite, uzimam kvaku ovako i sad, posle te kvake i tih vrata, je bazen. Uzimam kvaku, ona kaže, Irfane, jeste nekad radili test opterećenja? Ja rekao, izvinite, gospođe, ja ne znam ni šta je to. Kaže ona, pa, da stanete na ovu traku pa da izmerimo, prosto eto, kad ste već tu, da izmerimo i test opterećenja. A izvinite, pritisak dobar, EKG je dobar. Sve u redu. Dobro. Kažem, dobro, u redu, ajmo i to da obavimo. Čekaju me kupaće gaćice. I ja stanem na traku. Stanem na traku i za prva tri minuta, jedan tempo, jel? Da. Ja idem po toj traci, sve normalno. Kaže ona, idemo sad malo brže, sljedeća tri minuta, uključi ono, sad ide traka brže, ja idem brže. Kaže, e, ovo je posljednji stadijum, to je sljedeća tri minuta, to je najbrže, jer skoro polu trčanje na traci, uključi ona, ja krenem. I žena počne da vrišti. Sestre, sestre, isključuje ono. Sestre utrčavaju potpuno izbezumljene. Kaže ona, jao, izvinite, Irfan, ako sam vam se uplašila, dajte, dajte stolicu. I sad stavljaju stolicu na onu traku. Ja sedam, malo zadihano trčanja, jel? A pomenem te šta se dešava? Kaže ona, jao, izvinite, izvinite, molim vas, ovo ja u životu nisam videla. I sad izlazi tamo neki veliki papir, neko čudo. Kaže, pa pogledajte ovo kod da je dete od dve godine crtalo. Na papiru ovako neke linije. Bože. Kaže, ja ovo u životu nisam videla. Vi morate hitno da se hospitalizujete, ali hitno. Ja kažem, bo, gospođo, nemojte, molim vas. Kaže, ona, zinite, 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 zinite. Ja, a zinem, ona meni usta. Š, š, š. Ja ne znam šta je uopšte. Ja, apsolutno, verujte. Ja sad pričam kada sam malo dete, ali tad sam bio malo dete. Jeste divno priča. Ja zinem i ona meni to i kaže, sad to... Progutajte. Progutajte. Ja progutam. A šta je to, kaže, ona nitroglicerin. Ja kažem, nitroglicerin, znam ja iz nekih novina, iz nekih emisija, već iz nekih filmova, ono, kao, izgubio sam tabletu nitroglicerina i tako dalje, ono, kao užasi neki. I kaže ona, vi hitno morate da se hospitalizujete. Ja kažem, onda dolazi u obzir, ja imam za 7 dana premijeru. Ma kako, molim vas? Kakva crna bolnica? Kakva crna bolnica? Kaže ona, dobro, na vašu odgovornost, evo vam ovo poklanjam i daje mi tu flašicu sa tim tim nitroglicerinom. Sutra ujutro održim probu, sednem u kola, vozim za Beograd, igram uveče predstavu u Beogradu i u kostimu držim onaj nitroglicerin. Jer mi je rekla, ne odvajajte se od ovoga. E sad, šta se događa? Događa se da ja odigram predstavu u Beogradu, sedam u kola, vozim 250 km u Zaječar, ujutro imam probu i taj isti upravnik meni kaže... Ajmo da te vodim u Negotin. Negotin je jedno 30-40 km od Zaječara. Kaže, jedna moja školska drugarica je kardiolog, da te i ona pregleda. Rekao, ajmo. I ja u kola, on me odveze u Negotin. Divna jedna gospođa. Irfan, lezite. Opet EKG? Sve ono. I žena, bela ovako, pogleda u upravnika. Kaže, Vlado, pa on je imao infarkt pe... 2, 3, 4 dana. Je li vi osjećate neke te gobe? Nešto da vas teže? Ponovo to trnjenje, umor? Osjećam umor. Da. Osjećam malaksalost u pojedinim trenucima, ali ne nešto što bi mene... Znate, ja radim posao koji zahteva adrenalin. I ona kaže, ovog trenutka vi morate da se hospitalizujete. Ovog trenutka. Ili imate nekog u kardiovaskularnom centru u Beogradu? Rekao, nemam nikog sem svog kuma. Koji nije doktor, ali se pravi da je doktor Voja Brajović.
Jer Voja sve zna. A Voja zna sve doktore. Voja, ne samo što zna doktore, nego zna o medicini sve. Jel da? On je čuveni doktor Voja Brajević. Dobro. I ja okrenem odmah Voju Brajević i kažem, Vojo, sad će da me voze. Idem samo tamo da spremim stvari do Zaječara, odvešće me i iz Zaječara da me voze za Beograd, organizuju mi da me dočekaju. On je sve organizovao, sve telefoni vrući, čuda, frke i tako dalje. Ja sam u 1:30 noću stigao u kardiovaskularni centar, dovezli su me. Nećete mi verovati, dragi moji, koji slušate ovu opširnu priču, a nadam se da nije samo zabavna, nego i poučna. Vrlo korisna. Ja sam u kolima, dok su me vozili da me otvore i stavio 3 bajpasa, još 3 cigarete popušio. Ovi ljudi ne mogu da veruju. Kaže, pa jeste vi normalni? Pa rekao, ne, normalan sam. Jer ili su posljednje, ili su posljednje. Razumete? To je bila moja filozofija. Posle operacije nisam više pomislio na cigarete, stavio sam ruke ovako raznorazne. Imam ih 20. Ne, ne, ne. A, bravo. A on mi se dopada. To su me jedino zamolili posle operacije. Da tako bude. To su me jedino, sve ostalo su mi dali upute kako, šta, koliko i tako dalje, ali su rekli cigarete ne. Nikako. I ja sam rekao u redu, cigarete ne. Irfan je ovdje pomenuo vrlo specifičnu situaciju, da tu nije bilo nekih jasnih simptoma. Mi svi znamo da tu trne ruka, da tu jako boli, da nekad bol zrači i u vilicu i tako dalje. Međutim, dešava se infarkt i kad svega toga nema. Kako da prepoznamo infarkt? Da, infarkt zaista nekada može da prođe bez bola u grudima, ali ja sam vrlo pažljivo slušala i on je divno pisao da ima bol u obe ruke, što je vrlo često, mi kažemo, ekvivalent bolu u grudima. Znači, ne bole grudi, nego bole ruke. A zašto? Obe ruke mogu da trnu. Obe ruke i one ne samo da trnu, one i bole, pretpostavljam ovako, to je malo su se kao upala mišića. Da, to je kao da vas je neko tukao po rukama i da ih teško pokrećete. Kažu pacijenti, bolele su me ruke ili bolela me donja vilica, mislio sam da mi se upalio zub. To su te neke atipične prezentacije. A šta još atipično može da se desi? Da vam kažem, jako je karakteristično to što je Irfan pomenuo da ga je oblivao taj hladan znoj i taj osjećaj malaksalosti. To je nešto što je prilično vezano za infarkt. Ne mora da bude specifično za infarkt, ali svaki infarkt prati, jer s obzirom da srce organ koji daje snagu celom telu, čim postoje male promene, kad vi osetite zamaranje, mi znamo da tu postoji kad se neko zamara ili je malokrvan ili ima smanjenu funkciju samog srčanog mišića. Izvinite, Marija, je li to znači da do infarkta dolazi zato što je neki od krvnih sudova zapušen ili više njih, je li tako? U najvećem broju slučajeva. Tako je, do infarkta dolazi onog trenutka kada se 100% zapuši krvni sud. Da bi se krvni sud zatvorio 100%, on može postepeno da se zatvara godinama, da se smanjuje 40, 50, 60% i onda u jednom trenutku se zatvori. Međutim, kod mladih ljudi mi danas imamo, kao nikada ranije do sada, mi imamo ljude od 30, 32, 3, 4 godine. Skoro smo imali slučaj momka od 27 godina kod nas koji je dobio jedan masivni infarkt. To je nešto što se ne očekuje. A krvni sudovi zapušeni ili ne? Krvni sud na kome se desio infarkt, 100% zapušen, a svi ostali zdravi i nemaju nikakve promene na krvnim sudovima, potpuno zdravi. Na tom mestu, iz nekog razloga, da kažem, provocirajućeg faktora, a to vrlo često može da bude situacija ova, da ne spavamo, da smo posvećeni poslu ili da imamo neku brigu, ili smo prepušili, ili smo pevali negde, malo smo više uživali, pili, jeli više nekako nego što treba. I u svakom slučaju vozili smo u petoj brzini taj, da kažem, životnu stazu našu, što nije trebalo naravno da radimo. I dolazi do toga da se na tom mestu gde postoji zadebljanje krvnog suda, zbog starenja krvnog suda, dođe do pucanja pločice u zidu i u tom trenutku kada napukne zid krvnog suda ka lumenu, dolazi do stvaranja tromba na krvnom sudu, koji inače da nije bilo tih provocacija
pulsirajućih faktora ne bi nikad pukla ta pločica i ne bi nastupio infarkt. Posebno je interesantno kod ljudi koji su posvećeni nečemu i koji imaju puno adrenalina, što je Irfan ispričao, adrenalin je jedan prirodni otrov. E sada, mi smo u svakodnevnom stresu, adrenalin se neprekidno ispušta i vremenom ljudi koji naviknu tako da žive, mi kažemo on je menadžerski tip, vi naviknete da funkcionišete pod takvim stresom. A izvinite da vas pitam, je li zaista realno da se da čovjek postane zavistan od adrenalina? Zato kad kažete da sad ja kao mladi, ono kaže adrenalin junkie, on se prosto navuče pa ide i na te ekstremne sportove. Je li to ne valja? Ne znam da li baš ne valja, pa i ne valja. Mislim, ti ekstremni sportovi u svakom slučaju po meni, moje mišljenje je da nisu baš dobri i vrlo su puni su, da kažem, nekih situacija koje mogu da odu u nepredviđenom pravcu. Ali sigurno da lučenje adrenalina stvara određenu zavisnost i to je takozvana ta unutrašnja zavisnost. Kao što uzimanje svega, vi kada uzimate šećer, stvarate zavisnost na šećer i sve ima svoj neki metabolički put. Ne smem da zaboravim da napravimo razliku između simptoma kod muškaraca i kod žena. Taj bol u grudima kod žena je sasvim drugačiji. Obično kod muškaraca u 90% slučaja to je izuzetno jak bol u grudima koji gospodin Mensur nije imao. On je izuzetak. A bilo je sve zapušeno, što je interesantno. Da. Sa 10% mi je srce radilo u trenutku kad su me otvarali. Da, dakle, ali meni nije bilo zapušeno pa da padnem. Da, razumete? Da, nego je posle. Nego je nešto malo prolazilo. Rekli su mi posle operacije i svega da mi je srce radilo sa 10% protoka ali krvi kroz. Ali sad je sigurno bolje, je li tako? Ne, sad je fantastičan rezultat. Da. Sad je sve da, to je dobro. Zato što je urađeno na vreme. Upravo, da ne zaboravimo dame, to mi je vrlo važno. Jedan od razloga što gospodin Mensur nije imao bol je što su se one postepeno sužavale. Aha. Pa je sam srčani mišić se nekako navikavao za razliku od naglog zapušenja kod čistih krvnih sudova gde je bol neizdrživ. Aha. Kada zaista padaju povremeno pacijenti od bola, žene su takve da one, obično kada ih pitate za bol, one kažu pa imam bol između lopatica. Ima bol koji je u vratu, onda se malo izbunite. To je od promaje. Da, da. Obično to mislimo. Da, još ako... A uvek smo umorne jer uvek da radimo. Obično tako i dođu. Ribala sam prozore, nešto sam sređivala pa me je tu steglo. I sad vi krenete, a vi otvorite ovako i vidite infarkt. Kada je infarkt donjeg ili dijafragmalnog zida, simptomi su potpuno nevezani za grudni koš i onda ide simptomatologija kao da ste pojeli nešto loše, otrovali ste se, imate mučninu, bol u želucu, nagono povraćanje, nemate šta da povratite, imate opet oblivanje hladnim znojem. Žene su isto karakteristične, s obzirom da godine kad se pojavljuje taj infarkt, u stvari odgovaraju nekoj našoj premenopauzi sa kojom mi povezamo veliki broj simptoma, pa vrlo često ni same ne shvatimo naše simptome da su one zaista od srca, nego to povezujemo, jao, možda je klimaks, možda to tako počinje. Da, nesanica je, bude tako, umor i ostalo. Nesanica je karakteristična za žene u nekom periodu pred infarktno stanje i otkriveno je da kod žene ta koronarna bolest koja postoji za pušenje krvnih sudova vrlo često ide sa nekom nesanicom, nemirom, nekom težinom, napetošću u grudima, ali žena ne zna šta je, pa si sam sama zapita, jo Bože, šta se sa mnom dešava? Pa sve to onda pripišemo stresu, koju u suštini zaista postoji, ali u takvim situacijama, kad god vidimo da se nešto dešava što je neuobičajeno, a apsolutno je indikovano i u smislu skrininga i prevencije kardiovaskularnih oboljenja, koje su i dalje broj jedan ubica i za žene i za muškarce, jako je dobro izvršiti pregled kardiologa i upravo ovo što je rekao Irfan, srce je vrlo jedan čudan organ. U miru ono ne pokazuje, čak i kada je dosta bolesno, kod velikog broja ljudi, ne pokazuje znake oštećenja cirkulacije. Pošto u naporu zahtevi samog srca za protokom krvi rastu 5 do 6 puta.
To znači da ukoliko postoji suženje, količina krvi koja u miru dolazi do srca je apsolutno dovoljna i mi kao lekari to ne možemo vidjeti ukoliko bolest nije uznapredovala. To je EKG, jel tako? Zato se na EKG-u nije ni videlo ništa. Nije se videlo. Ovo je fantastično, tako plastično ispis. Ali kada je on krenuo u fizički napor, pa na prvom stepenu ništa, pa na drugom stepenu ništa, ali na trećem stepenu, kada je srce došlo do svog maksimuma, u tom trenutku sam srčani mišić je u jednom trenutku upao u kolaps, jer nije više imao dovoljno krvi koja ide prema njemu. I ono što smo mi videli u EKG-u, to je bio taj koji je opisao gospodin Mensur katastrofalan zapis, a to je, pretpostavljam, da je to bio početak predinfarktnog stanja koje je smireno tim nitroglicerinom. I o tome ćemo. Šta treba uraditi kad ste sami dok čekate hitnu pomoć, jer je to prva stvar koju treba da uradite ili da sami odete, ali bolje je zvati hitnu pomoć. Volela bih da, što kažu, nastavimo ovu vašu interesantnu priču. Ovo je kao da čitate neki roman. Vrlo je i korisna. Vi ste konačno stigli do Beograda, je li tako? Moj dobri prijatelj Voja Brajović je organizovao to tako da je mene konzil čitao tamo, dočekao u pola dva noću i tako dalje. I odmah su me aparati, čuda, gledao sam svoje srce na ekranu i tako dalje. U jednom trenutku jedan od njih je rekao da pozovemo profesora tog i tog. Jedan divan čovjek koji me ovako, prvo je to sve on pogledao, nešto su oni šu s njim. I onda mi je rekao ovako: Irfane, možemo da vam stavimo dva stenta, ali na jednom mestu koje je isto tako krizno ne možemo staviti stent jer se nešto račva, nešto šta ja znam šta beše. I kaže, infarkt možete doživjeti posle toga, posle ta dva stenta, a nerešenog ovog trećeg začepljenja ili zapušenja. Dakle, može se ponoviti? Može se, ne ponoviti, nego može doći za dva sata, za dva dana, za dva meseca, za dve godine, nije važno. Ja vam predlažem da uradimo tri bajpasa. Ja kažem, doktore, odnosno profesore, molim vas, radite ono što je potrebno. Naravno, oni meni naprave tu operaciju i ta čuda i tako dalje. Nešto oko 5 sati je to trajalo, sve i sve divno i krasno. I sad sa sve onim u šok sobi bude me. Jedan od doktora kaže, sve je u redu, sve je u redu, ništa se ne brinite. Sve je u redu, jeste dobro, i izađe on, ja spustim pogled malo ovako i vidim nogu dovde ufačlovanu u zavoje ovoliko. Skinuta vena. Rekao, ovo su greško, meni odsekli nogu. Časna reč moja, ljudi, verujte mi. Toliko sam bio neuk. Aman, šta mi je s nogu? Hrstro! Zovem sestru, pritišnem neko dugme tamo. Dolazi sestra, sa sve onim na ustima. Šta mi je s nogom? Kaže ona, pobogu Irfane, pa vi se šalite. Kako to ne znaš? Ma ne znam ništa. I ona kaže, pa vi se šalite. Ne znam, šta mi je s nogom? Pa kaže, odatle su vam uzeli venu, pa su to premostili, pa vam je od te vene... Pravljen bajpas. Jao, majko moja, moje radosti što mi nije, noga mi je cela. A ovde imate naravno zavoje. Ne, taj oporavak je malo neverovatan, znate. Ja sam mislio, ipak vas raseku, znate to ovako, pa kost je tu, pa čuda, pa vas otvore, pa to traje, pa i tako dalje. I... Oporavak je trajao, mislim, u smislu ono oporavak, jedno, pa ja mislim, 20 sati otprilike sam ležao i onda su ušli dva ovako tipa, jedna gospođa, i rekli, a diži se. Molim. Ja sam operisan, izvinite. Opet neka greška. Ne, nije greška. Ja, naravno, sad čika doktore slušam i gledam ih sa ovolikim očima. Ja... Oni mi daju, na kraju kreveta ima neka gurtna ovako, i daju mi gurtnu, kaže, sad se polako dižite na ruke, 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 i ja se pako podignem, sad noge mi pomognu da stanite dole, ajte do vrata, vrata su jedno 3 metra daleko od kreveta. Kaže, ajte do vrata. Hodam, kaže, da. Ja sad polako, oni stoje iza mene i ovako paze me, jel, sa jedne i druge strane. Ja stignem do vrata, a oni ko maloj bebi. Bravo!
ja vidim da sam ja jedan uspešan čovek. E, sad se okrenite, ja se okrenem. Ajde sad do kreveta, ja do kreveta. Bravo, Irfane, bravo. Kao dete kad uči da hoda. I položene u krevet. A vas ništa ne boli u tom trenutku? Ma nije važno da me boli, oni viču bravo. Ja živim za bravo, ceo život. Razumete? I to traje 2-3 dana s tim što su mi rekli. Sutradan, ajte malo duže nishodni. Od 3 metra, da. Što više šetate, vama je bolje. Jel mi verujete, ja nisam spavao skoro. Ja sam po celu noć tim hodnikom do kraja pa nazad, pa do kraja pa nazad. Ja sam non-stop bio na nogama, toliko da me već bole mišići nožni od hodanja. Znate, ja se držim striktno onoga što su mi rekli i kako su mi rekli i našli su jednu dobru formulu lekova koje pijem ujutro i uveče. I meni su, evo, 6 godina, na svaka 3-3,5 meseca ide na kontrolu sa sve onim krvnim slikama, čudima i tako dalje, sa ehom, sa EKG-om i tako dalje. Svi su mi rezultati odlični. Toliko su mi dobre rezultati da je moj kardiolog koji me prati ovih 6 godina pre prošli ili pretprošli put kad sam bio na kontroli rekao, znaš šta Irfane, ja bih sad da ti ukinem neke lekove, ali nije etički, ne smem. Doktorka, došli smo do priče o terapiji. Kada neko shvati da ima infarkt ili shvati da ima simptome, pre nego što ispričamo kako se sve infarkt sanira, vrlo mi je važno da date svim ljudima savet. Ako niste u prilici da pozovete hitnu pomoć ili ako morate da čekate hitnu pomoć, šta možete da uradite za sebe? Da, što kažu sebi, produžite život, da ne bude fatalni ishod dok hitna pomoć stigne. Dakle, šta radimo kada osetimo sve te neprijatne simptome? Za infarkt, prvo ono što je najvažnije, za infarkt je najbitnije što pre doći kod lekara. Mi smatramo da je uspeh ukoliko se dođe, da kažem, od poziva, od bola, prvih sat vremena, to se zove zlatni sat u kardiologiji, zlatni sat. I vrlo je bitno da svi insistiramo na tome da omogućimo da pacijent u zlatnom satu dobije taj stent koji sve rešava. A koji je krajnji rok? Pa da vam kažem, posle 6 sati dolazi do značajnijeg napredovanja infarkta, a posle 12 sati mi imamo, nažalost, formiran ožiljak i onda ćemo mi uraditi koronarografiju i onda ćemo staviti stent, ali ožiljak koji nastaje, on je definitivan posle 12 sati i on se, nažalost, više ne može rešavati. Umeđu vremenu, dok čeka neku hitnu pomoć, ima jak bol u grudima i sumnja da je to infarkt, vrlo je bitno da popije aspirin. Dobro. Aspirin je nama i dan danas prvi lek koji dajemo kod infarkta miokardača i pacijentima koji uđu u hitan prijem. Tako je. To je lek koji se daje i daje se u dozi u akutnom infarktu miokarda 300 mg. To znači 3 tabletice od 100 mg. Što znači da neko možda pogrecka jednu kod kuće? Može i 3. Također je bitno, ako čovjek ima bol u grudima, da uzme upravo ovo što je doktorka dala gospodinu Mensuru, a to je nitroglicerin. Ako ga naravno, ima. Posle 5 minuta, ako je bol i dalje jak, treba ponoviti ukupno do 3 puta. Ono što je jako bitno, nikako ne treba krenuti sa tom terapijom, pa onda zvati hitnu pomoć. Treba najpre pozvati hitnu pomoć, on iz kola hitne pomoći treba da bude transportoran direktno u angiosalu. Međutim, osobe koje imaju visok krvni pritisak, hipertenziju, oni imaju neku terapiju. Međutim, dešava se da nekad i kad nemate povišen krvni pritisak, infarkt se dešava, imate bol. Dakle, izmerite pritisak, vidite, pritisak je normalan, a vi imate bol u grudima. Da li se tada uzima terapija za pritisak? Dakle, ono što vam je lekar prepisao, da li treba da pogrickate taj neki lek za obaranje krvnog pritiska, iako nije visok? Nikako. Ukoliko pacijent ima normalan krvni pritisak, nikako ne treba da uzima lekove za snižavanje krvnog pritiska. Međutim, nekada se desi da ona osoba koja je doživjela infarkt uopšte nikada ne uđe u salu i nema nikakvu intervenciju, a dešava se ovako da neko dobije stent, a neko završi sa bajpasom. Od čega sve to zavisi? Dakle, koje su opcije lečenja, da tako kažem?
Evo ovako, akutni infarkt, kada dođe pacijent sa akutnim infarktom, bitno je da uđe odmah u salu i da se uradi koronarografija. To je kada se kroz... Da. To ste i vi prošli. Uđe se jednim finim kateterom ili da kažem sajlicu. I u zavisnosti od stanja samog krvnog suda, najčešće se stavlja stent. Samo da pojasnimo, stent je jedna ovako cevčica koja raširi to zapušenje i tu može ponovo da prođe krvni sud, je li tako? Da prođe krv. Da prođe krv, izvinjam se. Pa stent je kao onaj feder na olovkama. Nekada što su bili federčići na olovkama, evo otprilike tako izgleda uprošćeno stent. To znači da tu nema nekog velikog reza kao kod bajpasa. Kad je bajpas u pitanju, tu su prilično velike reze. Tu nema uopšte velikog reza. Kod stenta? Da, kod stenta tu ima jedna rupa mala kroz koju uđe se tom sajlicom i posle toga mi to stegnemo. I manje je trauma za samog pacijenta. Jer vi nekome za pola sata izvršite kompletan ili sat vremena. Najviše kompletan remont krvnih sudova i ta osoba je potpuno nova. Međutim, kada imamo tako specifično zapušenje sa dosta kalcijuma, kada imamo sva tri krvne suda obolela, kada imamo prognozu da treba da stavimo puno stentova, mi već vidimo da će to biti vrlo zahtevno ili možda neku nezgodnu lokalizaciju, kao što je gospodin Mensur rekao, da je bilo na račvi. Na račvama je vrlo teško stavljati stentove, jer kad popravljate jednu granu, onda drugu ugrožavate i to je pokazano da je to vrlo zahtevno. Retki su ljudi koji to znaju da stave. Na svu sreću, jedan od najboljih je u našoj zemlji, moram da vam kažem. Sjajno. Ako ne i najbolji u svetu. Ti bajpasevi mogu se praviti, to su novi krvni sudovi koji premošćavaju. Bajpas je premošćavanje nekog problema. Novi most. Da. Tako da možemo koristiti, ranije su se koristili samo venski. Međutim, to su ove vene nogu. I zato su uzimaju se te spoljašnje vene sa nogu, koje su u stvari, da kažem, bez kojih bez problema može da se živi, da se hoda i uopšte nije nikakav problem. I koriste se specijalne arterije. To su kao unutrašnje grudne arterije, mi kažemo mamarije, koje su daleko kvalitetnije od vena i zato se obično na tu levu arteriju, koja je najvažnija na srcu, stavlja arterijski graft. Mi kažemo, jel, arterija je bolje kvaliteta. Ona je, ako kažemo, izdržljivija i njen lumen je značajno jači. To znači više će krvi dobiti srce, jel? Više će krvi dobiti i ona će duže da traje. To ja ću vidim na remont onda. A ne, ja mislim... Pa, ajte, molim vas. Vi imate tri bajpasa, a ne postoje tri arterije. Ja verujem da su vama stavljene i arterije. Razlogom je to bilo. S obzirom kako ste ispričali, ja verujem da ste vi dobili najbolje što postoje. Najbolje što može, nego šta. Kada se stent i bajpas dobro urade, a u najvećem broju slučajeva urade se odlično. Odlično. Onda je vek trajanja toga najmanje 10, 15, 20 godina. Ko su ljudi koji danas najčešće dobijaju infarkt? Znači, ko su ugrožene grupe? Mi znamo da ljudi koji puše, koji imaju visok krvni pritisak, koji su gojazni, ali imate i oni koji sve to ne rade, pa opet dobiju infarkt. Danas možemo slobodno da kažemo da stereotipa više ne postoji. Postoje rizikofaktori koji su i dalje jasno definisani. To su pre svega pušenje, povišen krvni pritisak koji je nelečen, zatim neadekvatna ishrana. Da li su povišene masnoće u krvi faktor rizika? Holesterol i triglicelidi? Jesu. Povišene masnoće su vrlo visok faktor rizika. Pored toga, nedostatak fizičke aktivnosti. Posebno insistiramo da ta fizička aktivnost počne još u dečjem uzrastu, a posebno u adolescentnom periodu, kada se istvaraju te neurohumoralne mreže u telu i kada se programira, u stvari jako utiče na životni vek i na zaštitu od kardiovaskularnih oboljenja. Posle 35. godine mi imamo neko pravo
pravilo da ukoliko želi osoba da počne se bavi intenzivnim vežbanjem, a svaki odlazak u teretanu je intenzivno vežbanje ili neki aerobik ili fitness, mi savjetujemo da se obavezno uradi detaljan kardiološki pregled. A to znači EKG, ultrazvuk srca i obavezno test opterećenja. To je neka granica 40 godina. Ukoliko nemate nikakve tegobe do tada, trebalo bi da bude trenutak da se iskontrolišete. U suštini, trebalo bi da pratimo svaki signal koji telo daje i da ga ne zanemarujemo, pa čak i da je to samo umor. Javite se lekaru, proverite svoje srce i zdravlje i bit ćete tako sigurni. Bilo da ste muško ili žensko. Tako je, to je najbolje poruka. Irfane, mnogo vam hvala na vrlo zanimljivoj, korisnoj i poučnoj priči. Nadam se da će zdravlje uvek biti dobro. Marija, vama hvala na svim informacijama i savjetima. A ja vas molim da oni koji nisu gledali našu emisiju kada smo pokazali kako se pomaže, odnosno pruža prva pomoć osobama koje doživljavaju infarkt, takozvana reanimacija, obnove to gradivo na našem YouTube kanalu. Jer nije samo znanje o sebi to koje nas čuva, moramo da znamo kako da se ponašamo i kada je neko drugi ugrožen, ne bismo li spasili nečiji život.